Dobrodošli u meditaciju koja će vam pomoći dok na dogovorenom mestu čekate svoju partnerku. Stigli ste ranije, a ona kasni. Ali indijski mudraci vele: samo nemoj poraniti u bračnoj postelji. Zapravo, oboje stižete tačno kada je potrebno da biste vi postali bolja osoba. Pohvalite sebe za tačnost. Bravo! Zatim, zauzmite pozu majmuna koji gleda na sve strane i udobno se smestite oslonjeni na jedan od svojih kukova. Ruke opustite pored tela. Dišite širokih nozdrva, tako da osjetite svaki miris na sebi pojedinačno. Osjetite parfem kao dominantan miris, zatim šampon, dezodorans. Otvorite malo i usta da osjetite i kaladont. Zamislite sebe onako kako bi vas video prolaznik iz daljine. Pogledajte svoje brižljivo odabrane cipele, pantalone, košulju, kaput ili šešir. Kakav das! Još jedno bravo! Pozirajte tom posmatraču iz daleka. Vi ste u centru zbivanja. Golubovi prave krugove oko vaše figure, dok se u drugom prstenu oko vas razdragano igraju deca. Vi ste razglednica. Recite sebi: ja, sada i ovde, ne čekam. Ja demonstriram stil. Objašnjavam. Toliko sam markantan da će, ako ostanem ovde još 10 minuta, omladina početi da se sastaje kod mene. Dišite opušteno u svojoj bitnosti. Posmatrajte pokrete sveta oko vas sa odobravanjem, kao da se sve dešava baš po vašoj komandi. Vi ste pripremili grandiozan doček za svoju partnerku i to se vidi ulicama dalje, tamo gde je sada ona. Valjda, nije ni važno. Ona će stići baš kada treba. To je i njen stav, a zašto ne bi bio i vaš? Šaljite seksepil u svaki deo svog tela. Sve što vi pogledate postaje seksi. Svaki vaš mig je seksi. Uživajte u trenutku, zahvalni univerzumu što ste po prvi put spoznali svoju neodoljivost u punom kapacitetu. Primetite kako vas ljudi čudno gledaju. To je zato što plenite. Oprostite sebi zbog svih ranijih sačekivanja kada ste šetali nervozno kao ris na hemoroidima. Ko pravo piše? Oprostite i svim bivšim simpatijama. Dali ste im povoda da vas potcene. Vaš dejt je potpuno uspeo. Vi ste se sreli sa sopstvenim seksualnim bićem. Toliko ste nabijeni samopouzdanjem da biste mogli sa 2 fore da smuvate Miloša Bikovića. Nje nema. Jedva da se i sećate o kome govorim. Srećom, jer kada bi se sada i pojavila, vaša harizma bi je zalepila za obližnju fasadu. Možda je već bila tu, ali je niste ni primetili. Niste za bilo koga. Pođite zato u prvu kafanu i očarajte sve prisutne. Brzo, dok traje efekat.